Tatu. Igotu. Dečina. Ne znam ja šta. Neću. Zašto nećeš? Pa ne znam šta se dešava. Se bojiš? Da. Čega se bojiš? Mene? Veštice. Jedne žene? Jedne nežne žene se bojiš, je li to? Strašno. Stvarno. Ne razumem, neću da ti dam više kadar, jesi čuo? Evo, da sam ih doneo. Rekao sam da sam stavila tačno na to, jasno. Vrati dve jede. Čuješ? Vrati dve jede. Uzela sam bolovanje, obrnuto. Bolovanje sam uzela. I ne... Tako. Čuo što sam ti rekao? Vrati dve jede. Starija sam od tebe, mama, mogu da ti budem. Završili smo, ne dam ti više kada, dovoljno si dobio. Znači, dovoljno je. Vrati dve jede. Dovoljno si dobio. Vrati dve jede. Ljudi spavaju tu. Boli me dupe, vrati dve jede. Ćuti. Ćuti. Dovoljno si od mene dobio. Pazi da spavaš. Ti znaš, Žarko, znaš da si pao. Znaš koliko si pao, bio si se umusio, dva puta si teo da ideš već kući. Ispao si pizda. Trebao si da odeš. Jer mi to hvala. Vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede. Vrati dve jede. Jesi, vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede. A treba mu kadar, ja ga razumem, nigde ga nema, ali... A? Jel ona mene ukrala? Jesi. Pa kod ja ne znam to. Sve ja to znam. Vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede. Neću da vratim, nisam uzela, neću da vratim, nisam uzela, neću da vratim, nisam uzela, neću da vratim, jer ti nisam uzela, neću da vratim, jer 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 pazi, vrati dve jede. Dovoljno ćeš ostati još dugo posle ovoga. Vrati dve jede. Prema tome, mislim da ti je dosta sad. Vrati dve jede, vrati dve jede. Na bolovanju sam, ali, razumeš? Dve jede, vrati dve jede. Na bolovanju sam, uzela sam bolovanje. Vrati dve jede. Alo, ali spavaj zatvoreni voz. Moraš imati obzira prema starije ženi koja može mama da ti bude. Jesi sam rekao, jesi sam rekao kad me pogledaš u oči da te tako tvoja mama samo gleda. Ali mi ne krade, mama mi ne krade dve jede. Jesam si sebe ukrao. Neću da ti vratim, jer nisam uzela. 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 Vrati dve. Neću da ti vratim, jer nisam uzela. Neću da ti vratim, jer nisam uzela. Ajde, ajde, skloni se, ajde. Vrati dve. Ajde, ajde, Žarko. Vrati dve. Dovoljno si dobio. Vrati dve. Dovoljno si dobio kadar. Vrati dve. Dovoljno ti je sad to. Bio si se umusio, jasno. Te igrice, to možda pričaš njima koji ne znaju, a ja koja znam. Vrati dve. Vrati dve. Vrati dve. Čekaj, ovo je prva faza. Druga faza je kofa vode. Dobro, pa znam. I šta sad? Hoćeš da se igraš sam. Pa što ne vratiš dve jede što si mi ukrao? Neću da ti vratim, jer ti nisam uzela. Jesi. A ko je uzeo onda? Ne znam. Joj. Ne znam, ko ti je uzeo? Sam si sebi uzeo. Sam sebi uzeo. Sam sebi. Pa mene napadaš sada. Ti jadna žena koja je poštena i koga nikad ne krade.
A ti ne kradeš? Ne. A ti ne kradeš? Jok, ruke, a ko je meni stavio? A ko je meni stavio? Pa štetu, ko mi je stavio? Mesni narezak, ko je ukrao WC papir, ko je se, ko ide krade, jede. Od svakog vrata, nemo, jok, ti samo zađeš. Pa nađeš, jel, ti samo zađeš. Ajde, Željko. Završili smo, ti čuješ šta ti kažem? Vrati dvede. Čuješ šta ti kažem? Žarko se zovem. Vrati dvede, vrati dvede. Žarko, ne, evo više ne znam ni kako se zoveš. Vrati dvede, vrati dvede. Eto, ne znam, vrati dvede, neću da vratim, neću da ti vratim. Neću da ti vratim, neću jer ti nisam uzela, neću da ti vratim. Ništa ti ne dugujem, ništa ti ne dugujem, ništa ti ne dugujem, ništa ti ne dugujem, ništa ti ne dugujem. Vrati dvede, vrati dvede. Ajde, nađi s nekim drugim, ej, nađi sa nekim mlađim pa se tako igraj. Starija sam od tebe, mogu mama da ti budem. Vrati dvede, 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 vrati dvede. Ja mogu da stavim tako satima? Dobro, možeš. Vrati dvede, veš ti ukusno jaje, vrati dvede, jeste. Znam, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, tako ću cijel znači, vrati dvede, vrati dvede. Vrati ja sam na bolovanju. Da. Na bolovanju. Vrati dvede, vrati dvede. Vidiš da sam mirna. Da. Pa ono kad si lafurda. Ti si lafurda, vrati ti. Dvede, vrati pa sanjuš na mene. Vrati ti ideš dvede, okolo, kradeš svima, ljudi. Vrati. Samo da znate svi. Da svima krade hranu, gde šta dohvati. Da. Po štekovima. Vrati dvede. Vaje dupe, vrati, čuti ti tamo, ona me krade. E tako. Odjebi, vrati dvede. Neću da ti vratim, ti ništa nisam uzela. Vrati dvede. Vrati dvede, vrati dvede. Ona maltretira, ako mi vrati dvede, ja čutim. Neću da ti vratim, ja ti ništa nisam uzela, marš, bre. Skloni se, čuješ, Žarko, bre. Vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede. Prestani. Uska mi je glava, ne brini. Pa jeste preuska. Vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede. Ne maltretiraj ove ljude, alo, bre. Vrati dvede i neću da ti... Si ti normalan. Vrati dvede, vrati dvede i neće niko biti ugrožen. Vrati dvede, vrati dvede. Žarko, vrati dvede. Ostavi me na miru, čuješ šta ti kažem. Vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede i niko neće biti smetan. Da si vratila, ne bi se odesla. Ja neću da ti vratim, jer nemam šta da ti vratim. To što ti praviš fake, vrati hoćeš dvede. Fake svađa, jel ti vrati. Treba... Fake svađa. Jel ti treba svađa, treba ti da te malo uzdigne, da si pao. Pa što si onda teo da ideš dva puta? Vrati što si ispo pizde, što nisi otišao? Što ja kad kažem nešto, ja kad kažem nešto, onda to i uradim. Ajde, ajde, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede. Vrati dvede. Ja ti dam kadar, onda ću... Vrati dvede. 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 Poruči vrati. Evo, i staru gospođu, pogledaj. Pa vrati dvede i niko neće biti ugrožen. Vrati dvede. Neću da ti vratim, ali ti ništa nisam uzela. Dobro, onda još više. Vrati 4.000. Neću. Pa kad lažiš... Ej, aj ti meni daj sada 10.000 evra. Pa, izvini. Daj mi. To se zove... Ajde, ti si meni uzeo 10.000 Lažna kamata. Vrati 4.000 sada. Vrati 4.000 Vrati meni 10.000 evra. Vrati 2.000 Uzeo si mi 10.000 evra. Vrati 2.000 Vrati 10.000 evra si Vrati 2.000 Vrati 2.000 Vrati 2.000 Neću da ti vratim, jer ti nisam ništa uzela. Vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede, vrati dvede. Neću da ti vratim, ja ti nisam uzela. Šapuća će ući u uvod dok spavaš. Neću, pa vrati šapuće, jel ti se... Ej, ja znam ja šta bi ti teo. Ti bi teo da dođeš do Milana mene, da eliminišeš. Vidim da ti je to cilj, pošto si mi krevet tamo odeo. Vidim da ti je to cilj. Pa ja ti mogu prepustiti ako ti želiš stvarno da legneš do Milana. Ne, ne, ako baš želiš da legneš do Milana, nije problem, ja ću ti prepustiti moj krevet, ako ti se to toliko dopada. Što vidim da ti je to cilj. Vidim da ti je to cilj. Vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede, vrati dve jede. Ej, Željko, maltretiraš ljude. Neka mi vrati dvije jede i neko niko neće. Maltretiraš nas, Debra. E, pa ovo je realiti, neka ne kradi, neće biti toga. Uzela mi je dvije jede iz ruke. Alo, ti svako mi ideš, svima si, nema kome nisi uzao, pa šta je? Vrati dvije jede. Kome nisi uzao čajnu, kome nisi uzao... Vrati dvije jede. Sad si našao. Ti me nisi možda maltretirao kad si trebalo uzidi, kad sam to spavam. Ču ti tu, bre, jutro si se probudila i pred sa Janjišom si se sada 3 sata. Mokni tamo. Vrati dvede. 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 Pa dođi. Vrati. Ne, ne znam da bi ti to želeo.
Pa on, on traži kada. Ja želim moje pare, koje je ona ukrala. Ej, jeli dokle matora, zatvori vrata, mali. Traži od te žene tamo da mi vrati dvede koje mi ukrala. Na što najbolje će veriti to? Šta na sudu? Kakav sud? Pa ne smo mi duže za to trpiti. Ona, ona vam to, ja, ona zna da ću ja to raditi. Ako mi vrati dvede, nema ništa od toga. Ti si kriva. Ej, alo. Alo. Idi vidi tamo, jesam napolju. Nisi, ovdje si. Vrati dvijede. Ne, činiti se, činiti se. Nisam uopšte ovdje, činiti se. Vrati dvijede. Neću da ti vratim, da ti nisi uzem. Neću da ti vratim, da ti nisam uzem. Hoćeš šećera? To je ovaj njegov. Hoćeš jednu kašiku šećera? Hoćeš ti šećera jednu kašiku? Pravo si, Žiža! Hoćeš neko čaja? Hoću ja čaj. Hoću ja čaj. Vrati dvijede, vrati dvijede, vrati dvijede. Ajde, Saška, vrati dvijede. Ne mogu da ti vratim dvijede, ja ti nisam uzela. Da mi noću malo. Pa šta mi znači da joj to govorim u sred dana, kad u sred dana su svi budni? Ona spava noću, znači noću je uznemiram za dvijede. Možeš ti mene uznemirati, spavam ja i dan. Spavam ja i dan, jer sutra spavam ceo dan. Da, rekla sam ti da sam na bolovanju. Da, da sam uzela bolovanje. Bolite grlo, samo ti kažem. Nije da, samo grlo. Ako se dvijede ne stvore dok jedeš čajnu večeras... Kako, šta nisam čula? Pa nećeš ničeš kad će biti puna uva vode večeras. Ne, ali što nisam te čula? Nisam te čula, vetar Bira, mi duva. Bira, hoćeš toplu, hladnu ili obojenu? Vetar, vetar mi duva. Pa ti samo znaš to. Pa da. Ti samo znaš to. Pa ja sam i tučan ko ti. Ja, koga sam ja istukla? Dosta ja bi ljudi. Bila napolju da sam istukla nekog. Da sam udarila. Prvo neće si... Malo, ovaj, malo ovaj, frizuru, nameštanje frizure, pa to da, ništa nije. Da, zato su bile ko, dlake svuda po kosu si čupala čovjek. Ja, ja ajde, ne, nego su ajde, meni ajde, drugi. Ajde, lepo, žao. Žižo, ukrala mi je dve jade. Već joj tri ne, dana tražim, tačno, da, dva dana da, da mi vrati uopšte ne vraća. Uopšte nikakve pare ako je nemam čim noću, neću nikad mučiti što vrati dve i jade. Vrati dve i jade. Ček da stavim na oči. Hajde. Slobo, Luna, sa šećerom i bez. I bez. Sloba, samo sloba bez šećera. Zato što si nasilnika i očekuj da se da digneš, znači da me biješ. Vrati dve jade, ko? Vrati dve jade. Ko da te bije? Vrati dve jade. Ko da te bije? Ne, ne ti. Vrati dve jade, vrati dve jade. Pa ne, joj. Matora, čuš šta ti je rekao? Vrati dve jade, vrati dve jade, vrati dve jade. Neću da ti vratim 2000, ali ti ne dugujem ništa. Duguješ mi 2000. Ne dugujem ti ništa. A onda optužuješ Zoricu. Ne duguješ, ne dugujem ti ništa i ćao. Vrati 2000. Neću. Vraćam se sa kofom vode. Vrati se. Ajde. Idem po kofu vode. Čuješ ti mamlaza? Čuješ? Čekaj, što mi mora kofa kad imamo flaše? Ne mogu da spavam na tepih, mene boli dupe, ali ona ne može. Da vidim. Čekaj. Šta je? Vrati 2000, vrati 2000, vrati 2000. Čekaj da prođem ja. Vrati 2000. Veš da proći. Vrati 2000, vrati 2000. Vrati 2000. Ajde, dođi. Ne, ja samo nju prskam nikog drugog. Ajde, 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 ajde. Vrati 2000, vrati 2000. Gospode, gde dođo? Vrati 2000. Neću da... Šta je ovo? Neću da ti vratim. Neću nikog od vas pokvasti osim nje. Neću da ti, pa neću da ti vratim, jel ti ni... Ajde. Šta? Ajde. Ne. Nemojte mene... Samo što meni to ne smeta, znaš? Pa dobro, evo, šta će meni smetati? Šta će meni smetati? Meni ne smeta. Ne smeta ni meni. Evo. Nisam ja nju prsko, ona mene, znači. Ja, ja sam tebe. Ja sam tebe. Evo, viš kako uživa dečko da se kupa. Ajde. Ajde.
Ajde pa ponovo da ih napravim. Ajde, idi. Vrati 2000. Ajde, neću da vraćam. Jer ti ništa ne dugujem. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Ajde ti ovo. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Vrati 2000. Vrati 2000. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Ništa ti ne dugujem. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Ništa ti ne dugujem. Vrati 2000. Pa šta? Nemoj da mi diraš, nemoj da mi diraš krevet. Neću da ti vratim, da ti ništa ne dugujem. Ništa ti ne dugujem, ti si najveća lopovčina. Ti si najveća lopovčina svima. Ljudi, da znate, svima je krao i donosio tu ispod mog jastuka. Vrati 2000, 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 vrati 2000. Neću da vratim, neću da ti vratim, neću da ti vratim. Polivam je, polivam je, to mi ne smeta. Eto, to uživaš. Ja sam mlad, ti si stara. Jesam, pa jesam, eto, jesam, stara sam, mogu mama da ti budem. Vrati 2000. Ne može mama, ja ne bi bio tako ružan. Pa ti si mi rekao, jao, samo me tako mama gleda. Vrati 2000, vrati 2000. Kako sad to odjedno? Vrati 2000, vrati 2000. Viš ti šta one, viš ti ovo. Viš ti? Šta si mi ukrao? A tu si me pip... A? A? Žarko, nisam ja prestani. Vrati 2000. Prestani, neću da ti vratim, jer ti ja nisam uzela ništa. Jeste ti si uzela. Ništa ti ne dugujem, sam si uzao sebi, pa sad praviš fake svađe, jel ti to treba? Alo, čuš ti šta ti kažem ja? Daj mi čovjek. Čuš šta ti kažem? Žarko, daj mi čovjek. Ona ga uzela, bre. Vrati 2000, vrati 2000, vrati 2000, vrati. Neću da ti vratim, neću da ti vratim, neću da ti vratim, neću da ti vratim, neću da ti vratim. Bože, ti baš imaš velikih gubitaka. Da, pa baš imam. Meni ne smeta, to znaš. Pa šta meni smeta? Ali tebi smeta. Smeta i tebi. Ona te gađa, namjerno. Koristi priliku da bi ne napadala macu. Marš. Vrati 2000. Evo. Pa šta? Evo. Vrati 2000. Ajde, šta sada? Šta hoćeš? 2000. Ne. Vrati 2000. Neću da ti vratim, ti nisam uzela. Yes. I neću da, pa neću da ti se pravdem. Neću da ti dam i gotovo. Evo. Vrati 2000. Evo viš, žena stara, pogledaj šta će biti. Treba da se slomi. Pa neće. Pa kako na neće, vidi. Vrati staru 2000. Ženu, sram te bilo, uznemiravaš. Uznemiravaš tu ljude. Uznemiravaš tu. Uzela mi je pare. Ne nisam ti drugi uzela jesi pare. Onda je Zorica. Nisam ti uzela pare. Nije ti niko uzeo, sam si to smislio. Sam si to smislio da bi pravio fejk svađe. Izvinite, narode, sam sam nađi sebi nešto ukro pametnije. Pare. Alo. Da li je to uopšte moguće? Nađi nešto pametnije. Da li je to moguće? Izvinite, sudu, ja sam pametnije sam sebi ukro pare. Nađi, naravno. Nađi nešto pametnije. Ajde, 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 ajde. Nađi nešto pametnije. Vrati 2000. Vrati 2000. Vrati 2000. Neću da vratim. Vrati 2000. Vrati 2000. Vrati 2000. Neću da vratim. Neću da vratim. Neću da vratim. Neću da vratim. Pa ne, ovo nećeš ni spavati. Pa, nećeš ni ti! Ha! Ja! Vrati 2000. Neću da vratim. Vrati 2000. Neću da vratim. Tako. Nećeš ni ti. Ka? Šta? Neka su, evo, tako neće ni on, evo. Tako, fino, neš ni ti. E, pa da vidimo. Dobro, dobro, čekaj da vidimo da ima još vode. Nego nema vode. Tako. Vrati 2000. Neću da vratim. Vrati 2000. Vrati 2000. Neću da vratim, ja ti ništa ne dugujem. Sam sam sebi ukrao. Da. Praviš fake svađe, treba ti dva puta pakuješ kofere da ideš. I treći put, ako mi ga ne zeteš čokolade.
Ako mi nećeš, ono ja sam ajde, treći put idem. To ti je to, jer si ti, pičkica, jedna mala, koji je pao, pa mu sad treba kadar. Kadar. Ako ti treba kadar, rekla sam ti da sam na bolovanju. Dik sik džena što mi govori, ostani. Mir, mir, mir i posle pola sata nju ukrade 2000. Ma da, da, da. Da, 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 da. Ej, tebi stvarno treba ovaj krevet ovde. Da. Znam da tebi to treba. Pozdrav. Znam da ti treba krevet. Seksi samo, ajde da se prskamo. Kod Milana, ali šta da ja radim? Ajde da se prskamo. Ako me zamoliš, možda, mogla sam ti da si fin bio. Mogla sam ti ustupiti mesto tu. Pa ne treba mi, ja ne volim. Pa znam ja da ti voliš. Pa ja znam ajde, da ti voliš. Mogla sam ti da si me lepo zamolio ustupiti to mesto. Ovo je drugi stepen. Treći stepen su dobro. Dobro, dobro, samo ti i tako, nema problema. Vrati pare. Ma ne pa da mi napame, da ti vratim nešto. Za sad, da ti dam. Jel hoćeš da pozajmiš? Na kamatu. Jel to hoćeš, na kamatu? Na kamatu hoćeš pare. Sve si pokvasila. Duvaj, duvaj, ajde. To ti dobro radiš sa parama. Ajde. Daj 2000, daj 2000, daj 2000. Nemam. Daj 2000. Ali, ali. Ne, ne. Daj 2000. Ne. Daj 2000. Milena spavaš. Ajde, Saška. Budi gospođa i vrati 2000 što si ukrao. Pa šta da radimo, mislila svi? Da. Šta je nama, jeste vi normalni? Pa šta će, zovite Žiža. Pa Žiža, pa njega, ja njega nisam dirala. Žižo, ja sam stavila tačku na to. Reci da mi vrati dve ješu mi ukrao. Pa ti, Mile, pa ti si tako mladi, vas pitan. Vas pitan, pa da i te, ali Francuska. Da se gazi. Ti si iz Francuske, izlazi malo, napolje. Malo, malo šećera, malo. Zatvore vrata. Malo šećera. Vrati pare. Malo. Vrati ti pare. Ti čuš šta ja govorim? Vidi. Jo, molim te, šta ćemo da radimo, deco? Vidi. Nemoj tu da ćutite. Ne znam šta to znači, ja sam iz Francuske. Ne znaš li, jao, ti si fin, jako si ti fin. To je neki signal da ja sam govno. Jako si ti fin, jako si ti fin. Ajde, gde kriješ pare? U dupe. Vrati dvijede. Šta radiš ti? Čistim, brate, čistim juče ceo dan, či zajebava ti se. Sada se pola mi neko ovde... Ne, nego dok mi ne vrati dvijede. Šta da ti vratim, praviš fejk svađe, si ti normalna, istrgo si mi iz ruke. Uzeo sam sam sebe. Istrgo si iz ruke. Sam sebe sam ukrao. Vidio si da je bila šala i rekao sam ti, vraćam ti. I ovako sam... I vratila. I ti si me stisao. I nisi mi vratila. Ja vratila tebi, a ti šta si radio s tim? I šta ti praviš fejk svađe, to je tvoj da, problem. Da, da, da. Ceo narod vidi da, da je fejk svađa. Ceo narod vidi. Da se jurim ljudi, za sopstvene pare znači, i da sam sebe svima kradem. Vama, svima vama kome je stigo, evo. Krao sam meso, papriku, on je preturio sve. Šargarepe, krastavce, sve sam krao. Od mesnog narezka, sve je on krao i uzimao i stavljao ispod mog jastuka i tamo je nosio, jeo sam i tako dalje. Da znate to. Evo. Kako ne može, može. Sve. Svima. Da. A ne, on, ali ozbiljno, stvarno je to radio. Pa dobro. Šokirani ne, ali da znate, to je taj fini, pošteni Žarko iz Francuske, moš mislit. U pravom svetu bi bila pritvorena. Ovde ne mogu da te pritvori, mogu da te kvasi. Znači, kvasit ću te. Pa, dobro. Ajde, daj pare. Ne može u Srbiji, po 16.000, ne može da prijaviš. Možda prijaviš. Ajde, daj pare. Možda prijaviš svom dedi. Či da desam govno od kraveta, stajem na kraveta. To hoćeš. Što se mene tiče, ti radiš na god hoćeš. A? Što god hoćeš, možda uradiš. A mogu da ju stavim u usta. Možeš. Ajde, daj pare, Saška. Mogu ja tebe sada polijem ovim vrelim čajem? Isto tako. Ajde, polij me vrelim čajem. Ajde. Ajde, vrati pare. Šta ću ja da radim, nemam pojma. Pa nemojte da je, pa sve maltretiraš, Žarko. Bože, bre, boli me dupe, ukrali mi pare, znači ako... Maš, bre, ološu jedan, pederski. Ajde, vuci se tamo. Aj sad psuj, aj sad psuj, aj sad psuj, aj sad psuj, aj sad psuj. To nije psovka, to je istina. Ne, u svojih usta je psovka. Vuci se, vuci se, vuci se. Vi čutite. Da, Žiža, svi čutite. Ima obezbeđenje, tu ako nešto bude, oni će da uđu, šta? Žiža mi preti da me pokože sa vrelom vodom. Daj pare. Koje obezbeđenje da... Eno ih ispred vrata, hoćete da ih pitate vi. U mom slučaju obezbeđenje nikad ne dojete što znaju da neće nikak udariti. Ali u njenom slučaju... Ne garantujem. Ja sam već na polju, pa zar ne vidiš, nisam ja ovde. Ja sam na polju. Daj pare. Ja sam na polju.
Nažalost, možda traja čitavu noć. No, dobro, mene, što se mene tiče... I tako mi se nije spavalo. Ali ovaj, treba da misliš na ove ljude druge. Neka te ti ljudi napadnu. Ti meni duguješ pare. Ja nisam tebe došla pa napala. Ja sam s tobom završila. Luda čoveče. Ali tebi treba kadar. Jasno mi je okej. Treba mi veliki kadar za moju veliku guzicu. Ajde, daj pare. Šta radi Milo? Spava. Znaš da mogu da pišam po tebi dok spavaš? Dobro, možeš. Pa mogu čim ti pišaš po meni sa parama. Daj pare. Mrš. Mrš. Daj pare. Daj pare. Mrš. Daj pare. Mrš. Ne imitiraj Milicu. Aj, daj pare. Daj pare. Mrš. Daj pare. Mrš. Daj pare. Mrš. Mi lepo, tražiš da joj vratim meni pare koje je ukrala. Da gledamo i napravimo kokice. Ja mislim da treba zvati nekog. Daj pare. Da. Moj ti pošaljem Marka ponovo. Daj pare. Pa ona uživa u tome. Ona uživa da krade i da dođem do ovoga. Ceo dan joj traži. Juče joj tražim. Negira. Mi nismo progovorili. Ja s tobom ne pričam više. Apsolutno. Daj pare, daj pare. Daj to pare. Možeš tamo s daj nekim pare. Drugim. Daj pare. Ja ovaj gazda. Ja ovde, gde nađe ovaj narod? Ne vidiš pola nje, samo da je pratiš. Pogledaj, ovako. Vidi, pogledaj. Lepa si, Saška, svi lopovi su lepi. Ovo prvi čin ili drugi? Pa jesam. Ovo je šta je ovo? Prva faza. Čin je... A prvi? Prva faza. A prva faza. A ćemo u drugu. Celu garnituru će onda, izveni, zapamtite. Može, on sve što se mene tiče, baš me briga. Zapamtite. Svi, jer svi ćutite. Ja ovde ispadam baroga. Daj pare. Ja babaroga nisam. Keš. Daj pare. Pa ja nisam došao. Žali se Saški, žali se Saški. A ti molim te... Ajde, ajde. Žali se Saški, a tvoje pretnje od pekinezara od 1,60 m nekom daješ, ajde. Da, tfu, ajde, beži bre. Još nisam nigde ovde video merdevinje da bi mi stavila tvoju pičku u usta. Daj pare, Saško. Daj pare. Ale, ovo lep čaj. Baš ti hvala na čaju. I sa brašnom. Nema smisla da je. Sa brašnom i sa jajetom. Pa nema rezona, bre, ima ti mi srce u ovom. Jel po meni, kaži Milana, pogledaj. Pa nije po tebi. Milane, kako možeš da ćutiš? Spavaj tu! Šta kažeš? Spavaj. Spavaj tu, pa ne mogu, kako? A šta da radi, ja baš mogu. Evo, meni, super. Češkaju me. A tebi je lepo. Jako mi lepo. Koji tebi? Samo nisam uzao toliku lovu kao ti. Spavaj, pust me na miru. Šta tebe briga za tvoju lovu? Pa šta tebe briga što oni su u realitiju glume? Šta hoćeš? Ne bih da ne spavam od noće. Pa šta ja da radim? Šta meni kukaš? Zovi Dačića. Dačića. Da, evo, ja ću da smirim. Sve sam. Nisam i ja ni uznemirio. Daj pare. Dvije jede. Dve jede. Dobro. Da, evo sve. Pada kiša napoje, bit ćeš još mokra, znaš. Pa da, pa dobro. Šta je problem? Ništa. Vešice vole vodu. Aj, daj pare. Daj pare. Jel pada kiša? A gde ste pošli? Vajci ovo. Gde da puši? Ili Marko DNK umro? Nije. Pričao je nešto u snu. A kako jaje, braša, ništa ne znam. Žarko stavio Saške na krenu. Šta trošiš jaja na to? Greota jaja. Daj pare. Daj pare ili mi daj...
6 pakovanja jaja i 3 čajne. Daj pare. Ili to što sam ti rekao. Neću spavati, ja ti kažem. Pože, nećeš ni ti spavati. Da, ali ja sam mlad, ti si stara. Tebi kost jedva stoje. Ne si kiraj se, ti izdrživa sam ja. Pa vidim, već te peta napušta, ne možeš da se odsuniš na nju. Ajde, daj pare. Pa boli me noga na bolovanju. 87. Reka sam ti da me boli noga na bolovanju. Daj pare. Šta je kiša za Stašku? Ništa. Daj pare. Ovo se zove psihička igra. Znači, ovo je psihički duel. Neću te napasti, ali ćeš, nećeš spavati. I od danas počinje tvoje nespavanje. Nespavanje? Nespavanje? Vidjet ćeš, ali kad realno zaspiš, ta ćeš dobiti drugu dozu. Pare šuškaju, pare zveckaju. Pozdrav za Cindy, moju drugaricu. A ti se samo hvataj na nju dok to radi i bit ćeš ti polivena. Ohoho! Sad prijeti tebi. Ajde, daj pare. Čekaj, punim flaše. Čekaj, uzmi. Zatvori vrata, čekaj, sam da uzmi. A ti sediš tu. Da uzmi. Uzmi barem cigarete da pušim. Ovdje mi polio ovo crko. Pa sve ti je polio i tebi. Jest. Šta? Molim. Ništa. Ima par gdje. Budi precizan. Daj pare. Shame, daj pare. Ja imam bare, kule, ima malo, bre. Zatvori garderobe, molim. Znači, ćeš doći do toga da se šetaš gola po ulici da se derem shame iza tebe. Dobro. Shame. Shame. Da, shame. Čekaj, stani. Viš, kako sam ja dobar. Svoje vreme sam joj dao, ja sam sav mokar, a ona mi pokvasila. Ja nisam pokvasio. Sad će doći vreme da si ti pokvasiš. A ti si stara žena, na starim kostima, da se smrzneš, a ja ne. Smrzat ću se, jao, strašno ću se. Da, ja, daj Bože, da imaš menstruaciju, da ti se prokišnja dole. Ajde. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Žižo, ili me branite, ili ćete i vi biti ti poliveno. Daj pare. Shane, daj pare. Niko ne gleda ovo. Svi hoćemo da ona vrati meni pare i cela nacija hoće da mi vrati pare, zato što je lopurda. I ukrade mi tako, i otima mi iz ruke, malo sam se tučem s njom tamo da je guram. Na kraju mi ona gurna sa njim velimiškim sisama, ali znala da se unesvestim. Ajde, daj pare. Daj pare. Daj pare. Znaš šta je, Saška? Ova igra je dugačka. Žarko, pa stoj mu u bucu da se umoriš. Leta Žiža, dajte mu mi 2000 i sve. Ne. Žarko, da ne. Baš mislim, Žarko. Ne znam. Da, idi mali, idi leto. Zar ti nije žao ovih drugih? Jeste, ali njoj je isto žao, čim ono ne daje pare. Znaš kako se ovo završava? Daj mi pare, ja čutim. Znači, ona je kriva za to. Daj pare. Daj pare. Pa meni ne ličiš da si tako. Ja sam zlo prema... Znači, mama mi je rekla, ako te neko zgazi, ti ga sur zgazi. Znači, daj pare. Daj pare. Daj pare. Sad čekaj ću u moment kad se najmanje očekivaš da te pokvasim, a i u moment kad ćeš dođi taj čaj, jer neću topao čaj po meni. Nisam čula, ne čujem dobro. Već si počela toliko da stariš da ne čuješ dobro. Ne, ne, daj pare. Ja sam žena starije u godinama, ja slabo čujem. Daj pare, daj pare, daj pare, doj pore, daj pare, doj pore, daj pare, daj pare, daj pare. Nemoj da se porediš nogu, moja kita nije tako mala. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Znaš šta, mogu da ti ponovno pošaljem Marka. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare.
Daj pare. Ova matora, znači mi sad te ne čujem. Ti misliš stvarno da može mene da izubijaš. Molim te, čuti tamo. Daj pare. Ti kako mi se obraćaš? Ko si ti bre da mi pretiš? Ajde čuti. Ajde dođi. Pa zato što si pička kao ovaj tvoj brat. Ajde dođi, čopatora. Ajde dođi. Bio je tu, dala sam. Čopatora će vratila. A to što priča da sam u viduško tela da mu izbijem oko. Video sam to, moj Bože. Video sam svojim očima. Pa na što ću da ti uradim? Tebi ću da izbijem oko viduško. Kako nema? Tebi. Evo ja ću tebi da izbijem oko. Pa ja ću ti ne Ne, dala sam radi, ona mi je vratila. Daj pare. Čekaj, vidi ovo. Pa pijem čaj. Pa pijem čaj, čekaj, moram da pijem čaj. Ja se svađam sa debilušom, čopatorko jedno. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Neću da ti dam pare. Pa dobit ću ih ja. Zato što, pa dobi. Zato što ih ja nisam ni uzela. Dobro. E, tako. Daj pare. Ja ih nisam ni uzela, Željko. Saška, nemoj da se foraš. Željko. Daj pare. Jesi ti Željko ili Željko? Daj pare. Ja ne znam šta si ti. Ja sam veliko govdo. Daj pare. Jesi ti, pa dobro. Dobro kad priznaješ. Pa da, ja sve priznajem. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Evo, to mogu da ti da. Meni ništa ne smeta, kućketino. Daj pare. Ništa. Ti si kučka. Da, daj pare. Ali muška. Da, ja te nisam pokvasio, ti mene jesi. Ja te nisam pokvasio. Ja, ti samo si mi pokvasio krevet, jel to? Samo si mi pokvasio krevet, samo to. Daj pare. I stavio jaje i brašno, ali ti je fora. Daj pare, vrati pare. Pa neću da ti vratim, a ti nisam uzela, zdravo. Uzela si. Zdravo, priznaj da ti treba kadar. Daj pare. Priznaj da ti treba kadar. Ne, nego ti si to provocirao. Daj pare. Da. Ja tebe sada nisam birala. Alo. Ja sam stavila tačku, rekla sam ti... Dva dana mi ne vraćaš pare što si mi uzela. Jesam, rekla da sam na bolovanju. Daj pare, boli me dupe tvoje bolovanje. Pa boli mene dupe, ne dam ti ništa. Nećeš dobiti. Eto, i sve da sam ti uzela, nećeš dobiti. Daj pare. Nisam ti uzela, nećeš dobiti. Nećeš dobiti. Daj pare. Nećeš dobiti. Nećeš dobiti. Nećeš dobiti. Daj pare. Nećeš dobiti. Daj pare. Tačka. Daj pare. Zdravo, doviđenja. Neću da odem. Puno ne moraš, evo, budi tu. Daj pare. Evo, budi tu. Daj pare. Evo, baš ovde fino. Dođi ovamo na kiši da se malo... Daj pare. Ajde, daj pare. Dvijede mi duguje što si ukrao. A sa kamatom sad je tri. Daj tri jedan. Daj tri jedan. Idi tamo kod drveta. Idi tamo kod drveta mudrosti. On će ti nešto pametno reći. Daj pare. Šta pametnije da smisliš? Daj pare. Pare šuškaju, pare zveckaju. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Rado, ti si mi vratila upaljač. Nego mi ovaj debil sigurno uze upaljač. Pošto svima krade, da znaš. Svima živima on krade po sobi. Šta god stigne, veruj mi. Veruj mi. Daj pare. Daj pare. Pare šuškaju. Baš mi se i nije spavalo, da znaš, dobro je ovo. Ovo je dobro i za, i ono da čovek oslabi. Ne brinje, i trajeće do sunca, dok se sunce ja mogu. Slušaj, koliko možeš ti, veruj mi da ja mogu isto. Super. Daj pare. Super. Super. Daj pare. Ne dam. Daj pare. Ne dam. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Što na franskom? Donne-moi mon argent. Ma joj, molim te, ne mrmljaj mi. Donne-moi mon argent. Ne mrmljaj mi. Donne l'argent. Donne l'argent, grosse conne, grosse pute, grosse salope. Espèce de petite chienne ici qui vole tout le monde. Donne-moi mon argent. Allez, espèce de petite pétasse qui pourrit la vie à tout le monde. Rends-moi mon argent. Espèce de malaisée. Hey, imaš upaljač? Ne stopi upaljač. Ovaj mi sigurno ukrao. Nisam. Pare šuškaju. Pare zveckaju. Neću. Daj pare. Šta ću ja na mesecu kada para nema tu? Samo nemojte me... Rado, pazi, možeš da budeš... Ideš idi da pušiš puši, idi puši, čekam te ovdje. Važi, važi, ajde. Sad ste se koji kurac šetale vi jebote. Gde mi je upaljač? Tu mi je zaporada, mi je vratila.
E da, radi se davala. Pa ne, ali mi je vratila ona. Mora da je pao negde tu. Ima neko napravo? Ima. Ajde, aj grebi me, aj grebi me, aj grebi me, aj udaraj me. Ajde, kućketino, ne grebi mi vrat. Ne grebi mi vrat, ne grebi mi vrat. Ne grebi mi vrat. Ti, a? Beži, kućketino. Ja hoćeš šta? A? Ti ćeš me. Sve si mi vrat izgrebala, kućketino jedna. Ti si mene da, baš. Uhvatio pre neki dan, s kosti si mi teo polomiti. Pizdo jedna. Vrati pare. Neću breja kod nje, ne brini se, nisam nasilnik. Izgrebala si mi vrat i udaraju se mi u glava. Da, ti si meni skoro polomio kosti pre neki dan. Uhvatio me. Viš kako ti ne ponoviš da, da te kvasimo, a ti kad mene kvasiš ja čutim. Šta, udarila sam ga u jaja? Čekaj, boj. Daj pare. I prvo si me udarila tri puta i sebala vrat. Pare šuškaju, pare zveckaju. Šta ću ja na mesecu? Daj pare. Kada para daj nema pare. Tu. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Daj pare. Udarila si me tri puta, znači. Ma ja ću tebe da udarim. Evo, vidiš, oko... tako ću da te udarim. Daj pare. Daj pare. Nasilnica jedna. O, ne znam ko je nasilnik. Ja nisam. Ko? Ja kao žena? O, divno. Ja nasilnica. Pa šta ja tebi mogu? Vi koliki si ti, koliko pa si ti istrivira. Pa šta si ti meni uradio? Obrebasim. Kosti si mi, sve su mi fleke ostale odjebi. Ovde od tebe. Idem mastice imamo od tebe. Se, pare da mastice imamo od tebe. Mrš preološ, jedan pederčino jedna. Vrati se tamo, pa se jebi. Nek te jebu. Ko što si naviko. Pa nego, pa to je tek početak. Tek će da dobije kajganu od jaja. Pa ili ti malo kad te zašašaljila? Ne. Daj u pare. Ej! Kako si smijete, da tako je na rad sutra? Otvori. Daj mi upaljaj samo. Za šašaljeva. Ima Saška. Kako da je podosiš, da je pokvasiš nju, ali kad me ne kvasi ko stoka, ja čutim. E, beži tamo, ne, puši tamo. Samo izađe. Ova puši bljuk u rutu. Pa ja sam sam sebi mnogo sećam. Ovo moja krzna da baciš vodu. Aj psu još. Ti mi ćeš da se tebe bojiš. Pa vidi. Taka pederčina. Ne valja ti! Taka pederčina, da to nije normalno. Prestaj da me udaraš. Neću, hoću da te udaram, eto tako. Hoću da te udaram, eto, šta sad? Pa nasilnica si. Pa je ti si nasilnik. Ti si meni skoro kosti polomio. Fleke ima majke mi masnice. Masnice imamo od tebe. Ti si još uđa nego što sam mislio. Masnice imamo od tebe, daj mi upaljač. Ne, molim te. Ne, boj se. Mogu jaknem da mi. Ne, joj, izvini, izvini, jakna ti je, jakna ti je. Ne, ne, jakna moja, ne. Tebi ti gledam, Saška, molim te. A me, idi brani nje, idi. Pusti mene, pusti mene. Pusti mene, ajde. Saška, daj mi. Drži cigaru, ajde. Ajde sad. Ti meni udaracom, ja tebe vodom. Pa daj, uzmi njega, pusti mene. Pa jel ja idem na... Čekaj, bosa se. Daj, uzmi njega, pusti mene, ona luda. Nisam nikad imao ovakve bodyguard. Daj, daj. Nisam ja sam kao kovč u čošku, kao palim pljuge. Pare šuškaju, pare zveckaju. Koji je ovo level? Mislim da smo tu treći. Mislim da ste prešli igricu, brate. Nisu još prešli igricu. Ovo je treća faza. Pa ide na udarce. Pogledaj šta mi uradio, pokosio mi bubicu. Pogledaj ovo. Ona to govori, ko je me kvasio od to? Ne, on je meni, o, šta on meni sve uradio. Pa, reci šta sam ti uradio.
Baš sam lepa. Jesi, kad ćeš ići kući. Baš sam lepa. Kad ćeš ići kući, bit ćeš još lepša. Pa ja. Ja ti nisam sebe vratio. Ja to baš i želim, evo, baš ja želim snagom. Da idem kući. Ali ja baš želim da idem kući. Ja želim da idem kući, budalo jedno. Nisam ja kao ti, pička. Ja kad kažem idem, ja odo. A ti dva puta ideš. Ideš, ide kući. I onda se vraća, kao pičkice na me. Nje. Vraća se, nje. To se zove provera. To se ne zove provera. To se zove provera. Žena dolazi i govori mi, mir. Pa se dolazi tamo Žarko, ostani, molim te, ja se vraćam, ona me krade. To se zove pizza sa dva lica. To si ti. To se tako zove. Nisam simetričan ovde na nosu, nisu mi isti profil. Pica sa dva lica, to su ti. 2000 za godinu. Sebala bi, brat. Pare šuškaju, a moram pare zretkaju. Zbog jaja. Zbog jaja. Zbog ovih, zbog ovih što si razbio o glavu ili zbog ovih? Zbog ovih ovde. Ajmo, Lexington, ten. Baš je velika dasilika. Peče me vrat i boli me jaje. Sigurno se naduva sad. Sreća se udarila u desno, levo je bitnije od desno. Vetar duva, kiša lije. Kiša pada sativa. Znači te u pauza malo da se poslužite. Ovi juče su i čaj pili. Jesu, brate. I kastavčiće jeli. Jesu. Oni su li jeste, da. Gde ću vi ko? Adriana, koja si rekla? Šta si rekla? Šta si rekla? Koji ti svi? A inače, ovo nikad u životu nisam čuo. Ti si sam sebe ukrao. Neću bre više. To ti rad što si ti iz Francuske donao, izgleda. Sam sebe kradeš, brate. U stvari, znaš šta ti radiš? Praviš fake svađu. Ja sam ti rekao da sam na bolovanju. Da, ja sam sam sebe ukrao. Ja sam na bolovanju. Sam sebi sam tražio da sam sebi vratim pare. Eme boli grlo. Uzela sam sebi slobodan dan, otvorila bolovanje. I? Milan Milošić, molim vas da se obereš. Stakrom stegom si tela. Hoćeš se posvećam još. Nasilnica jedna. Nasilniča jedan. Modrica imamo od tebe. Koliko da, si baš. Jak, stvarno ovde si jedan među najjačima, moram da priznam. Da su mi sve fleke ostale, vidi ovo. Pogledaj ovo. Pogledaj flekica to. Si, flekica si. Da. A čitava, ti si pičkica. Ti si čitava čela fleka. A ti si pičkica. Velika pičkica. Pa jesi velika. Hvalim pičkica. Bogu što me je stvorio ovakvu pičkicu. Kako vi komentarišete dizanje polnog organa? Vladu Kasmanovića. Dije da ga bi se poderio, udarila bi. Ne moguće da se spao. Ne moguće, to ti je tvoj drug. To ti je tvoj drug Žarko. Zemljani keks. Neće spavati. Se dobro osjećaš? Divno. Kiša pada. Nasilniko jedna. Nasilniko jedna. Kaže se nasilnica jedna. Pričaj tri jezike, pa posle dođe da mi komentarišaš. Jao. Stvarno, vetrić duva, kiša pada. Hoćeš keksa? Neću. Da se slučajno ne udaviš. Hej! Ti si lud kao konj. Kakav san je, brate, da ti je razmišljavao. Ne znam kakav je njih san koji uvek još gledaju ovo toplo i lepo. Ti spavala, Zaška, jel? Ne. Evo da brat se baci. Ne, pa ne, stavio je brašno. Brašno je stavio i jaje na moj krevet, onda sam ja odnala to stavila na njegov krevet i... Pare zveckaju, pa uzmi. Ne treba
Daj pare. Pa znječit ću ih. Opet mi udaraš. Opet mi udaraš. Pa hoću. Hoću da te udarim. Daj pare. Ne dam. Šta su tri cigare u odnosu na 2000 dinara? Opet mi je udario. Kako to luda žena. Umušam te. Saška će očičiti. Daj pare, nasilniko. A brate, misliš šta je ovo fizički? Pazi, dobit ćeš li ti. Šta radim s ovim keksom, brate? Ne znam da brate. Jedna škoda takmiče, brate, kao pomnišan. Ima dobio sam i keks u sve ovo. Daj pare. Ne dam pare. Dobit ćeš vode. To će i biti na kraju. Udarila sam u jaja. Neće spavati. Mena je graška pod brati pare. Ja udim, lepo se učuti. Viktor, ja spavim. A? Gde? Francusko? Daj pare, Saška. Saška, ispolivala si me kornišonom. Nemoj zadati. Daj pare, Saška. Dobro, nećeš spavati. Daj pare, Saška. Ne dam. Pare šuškaju. Pare sačkaju. Daj pare. Opet si me udarila. O, tako je to udarac jedne neže, krhke žene. Onda ne znam šta si ti uradio u garderobi kad si me zgrabio. Da, baš kamere sve su sve snimile. Da, meni su ostale sve fleke od tebe. Daj pare. Kosti si mi mogao polomiti. Da. Daj pare. To je ta muškarčina, zvana pičkica, kojeg jebu po Bolonjskoj šumi tamo. Daj pare. Ne dam pare. Pare šuškaju, šeš da me udari sa nečim. Šta ću ja na mesecu, kada para nema tu? Daj pare. Ne dam pare. Sa ovim si mi udarila kucko jedno. Daj pare. Jao, baš sam lepa. Daj pare. Ne dam pare. Daj pare. Viš kako si nasilna? Ljudi ne moraju da dođu da me brane kad se prilaziš meni. Jao, jadan ti. Jadan ti. Daj pare. Jadan ti. Ja ne možeš odbraniti od ovake žene tako nežne. Ja ne bijem ljude. I fine. Ja ne udaram ljude. Fine žene. Ja ne čupam kosu. Ja ne davim. Ja ne grebem. Ja nikoga ja ne, nisam jesi. Ni davila, ni udarila. Ja ne lupam pesnice. Ne, kao što si udarila mene. Kao što ja bi bila već tamo. Evo, izašla bi. Da sam sve to uradila, to što ti kažeš. Daj pare. Ne dam pare. Daj pare. Ne dam pare. Pa neću spavati. Pa meni se ni ne spava. Pa prispavat ćete pa, se jednom momentu. Pa preko dana. Preko dana. Daj pare. Ne dam pare. Dugačka je noć. Pa dugačka. Imamo mi dana ako hoćeš. Ako ostanem ja još ovde. Pa neću sigurno. Pa dobro, ako neću, super ide. Ja imam kome da odem. Kome ćeš ti da odeš? Kome ćeš ti da odeš? Na nebo. Na nebo? Na nebo? Tamo nema nikoga. Ajde, daj pare. Na nebo ćeš da odeš. Da. Na nebo se kaže. Da. Na nebo. Daj pare. Ne dam pare. Ti si baš jedna bezobrazna osoba. Ti si tako jedan pokvaren, najpokvareniji ovdje. Ja sam mislila da je Miki, međutim,
Ne, da. Miki je mala da. Beba za tebe. Da. Koliko si da. Ti kvaran. Da. Koliko si da. Ti pokvaran. Da, da baš puno. Da. Jako. Jako. Jako si pokvaran. Žarko. Aj, daj žarko. Pare. Žarko, baš žarko si. Daj pare. Idi traži pare, donesi. 3000 je sad, nije više dve, samo ti kažem. Daj pare. Rekla sam ti da sam na bolovanju. Otvorila sam bolovanje. Ne, to mi ne smeta. Zbog tebe sam otvorila bolovanje. Mm. Napadaš bolesnu ženu. Da, baš. Sram te bilo, napadaš bolesnu da. Ženu. Da. Jel to tvoj ponos? Daj pare. Jel to tvoj ponos, daj pare. A? Daj pare. Ljudi, ovdje morate pozvati nekoga ko će da ga naguzi dobro. Daj pare. Jel mu očigledno fali to? Mm. Daj pare. Sve meni fali. Daj pare. Pare šuškaju, pare zveckaju. Daj pare. Para nema. Pare se pokrat. Daj pare. Daj pare. Viš šta si mi uradio? Pogledaj ovo. To je sve tvojih ruku delo. Mm-hmm. Vidi ovo. Pogledaj ovo. Daj pare. A da ne pokazujem gore sve. Mm, da, da, da. Da. To pare. Je taj fini Žarko koji nije nasilnik. Mm, samo da, napada žene slabije od sebe. Da, baš. Da. Da, baš. Daj pare. Jeste, ja sam jedna nežna, fina žena. Nećeš spavati. Pa neš ni ti spavati. Meni ne smeta, nisam star. No, ne smeta ni meni. I nisam na bolovanju. I nisam na bolovanju. Ja sam stara. Ja sam stara. Eto, viš, Bog će te kazniti, vidiš? Da, baš. Bog će te kazniti. Daj pare. Ne dam pare. Ajde, nemoj da vas čujemo ovdje. Izađite napolje. Ajde. Neka mi vrati pare. Žarko, nemoj smaraš. Še je njozvanu za pare? Izađite napolje. Slavo spavati. Ovo kolektiv, brate, ovdje. Znači, majte na moje vjeru. Beži, bre. Ne guraj me. Guram tako hoću. Ne guraj me. Gde si mi sad dalje opuštetno? Nemaš prava da mi udraš. Nemaš prava da mi udraš. Ne guraj me. Imam prava da uradim što god hoću. Nemoj da me guraš. Beži napoje. Mogu da slomim. Znaš da si mi sad udarila. Beži odavde. Neću da me. Beži odavde. Beži odavde. Nemaš prava da mi udraš tu. Imam prava. Nemaš prava da mi udraš. Nemaš prava da me guraš. Nemaš prava da me guraš. Izađi odavde. Nemaš prava da me guraš. Nemaš prava da me guraš. Sad si mi udarao na to mjesto i zapamtiš to. Da, pa dobro. Pa Milan, pa izvini što si bio grupama, meni prvo da si ti si jedna ogromna kućketina, znači udaraš me non stop. Pa ne mogu. A ovaj udruč ću se sad uradio, ću zapamtiti. Da, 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 da. I ove fleke, sve ćeš ti to da platiš, da, isto baš. Tako. Ajde, ajde. E, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ovi juče su stajali jedno dva sata. Da sedimo ovako. Da sedimo. Udarila si me pesnicom. I ti si mene gurnuo, mogla sam slomiti nogu. I baš da, ovu da, nogu baš, što me boli. Boli me dupe za tvoje nogu. Pa boli mene dupe za tvoje jaja. Ti si me 30 puta udarila pred toga, ja sam te gurnuo. 30 puta, ja tebe udarila. Ajde. Ajde. Ajde, ne seri. Ajde, Žarko, ne seri. Ne seri. Ovo se svidio, sreća Božja, kamere su prema nama, vidio se da si mu udarila pesnicom. Pogledaj na.
frizuru na... Ja nisam i za svoju. Ostavi ti mene na miru s frizurom. Gledaj svoju. Kučketinu jedno. Čoveče, bezobrazan je, vaspitana nasilnica. Čoveče, bar javite nešto što se dešava. Reče, peder. Ja te nisam ni jedan puta udario. Ti si me... Jao, zdrobio si mi kosti tamo u garderobi, brate. Fleke su mi sve ostale, koliko si jak. Sram te bilo. Našao si da se iživljavaš sa ženom, pošto ne nađeš sebi ravnog nekog muškarca. Ajde. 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 Neka je odvedu. Što mene da odvedu? To što mi ti napadaš. Ja tebi, jesam ja tebi prva stavila brašno i jaja. To nije napad, to nije napad. Ja sam rekla, to je provokacija. Ne, to, ali nije napad. Ti si počeo prvi. Ja te nisam udario. Čuti, bre. Ti si počeo prvi. Ovo nema ni u bioskopu. Nema, Šiša. Pazi, sede jedan do drugog. Pa neću sigurno ne bijem. Ono me grebe mi... Pa neću ja da mene neko... Vidi, fleke imam od njega. Neću ja da imam fleke. Flekica jedna. Pa da, flekica. Jes. Baš lepo. Flekica. Flekica. Baš lepo. Lep nadimak. Flekica. Nema veze, samo ti budi to što jesi. Pa da, budi ti to što jesi. Ja te nisam udario, pesmi sam u jaja. Ja tebe nisam udarila, alo, brate. Jesi. Va kak. Jesi, to ćemo sutra vidjeti. Molim? To ćemo sutra vidjeti. Ja, voda mi je ušima. Uf, čekaj. Ko to miriše na krastavce? Svi. Ti si stvarno mnogo hrabra žena. Ćeš da legneš u mokar krevet kao u kadu. Pa dobro. Jel ti odgovara to? Pa nema veze. A nema veze? Nema veze, navikla sam ja. Mogu ja da izdržim. A on će i dalje da viče. Ne, kad će on da viče? Šta god hoće on možda viče. On uvezi to kao gramofonska ploča. Meni baš ovde lepo. Baš mi prija da spa... Evo, sa Žarkom, evo, koji me obožava. Baš obožava. Ovo nema u tri bioskopa. Ne, ovo nema. Pa znači, ne sigurno da je bijem, Žižo. Sede jedan do drugo. Šta će ovaj momak da misli o nama? Šta će da misli? Radi oni gori bolitama. Ne, od ovoga, nema. Od ovoga gore nema. Ne, ne postoji. Stako vas pitala tvoju čerku? Zabranjeno je pominjanje. Boli me, zabranjeno je da se udara, pa si mi udarala kućke. Porodice. A šta ti imaš sa mojom čerkom? Šta ti imaš sa mojom čerkom? Jesi tako vas pitala? Ne, to vidi s produkcijom, ili nju nosite u izolaciju, ja neću spavati. Momče, javite ko... Ja neću da idem u izolaciju, vodite njega u izolaciju. Mi ne možemo nikom da spavamo. Znači, udara me... Znači, on je meni hteo polomiti koske. U garderobi, pre neki dan. Ajde. Pa šta ja mogu?